Да я, брат. Ой, брат, ты пьяный, за что? Иди. Так его, они свои облаки. Шапка, да. Ja ne znam, ja da te ne idem. Hoću, kažem, ovdje da gledam. Kako se povlači? A? Kako se slači, brate, ne znam. Daj jednu, brate, da me okineš. Možda lepše vam? Gdje hoćeš? Ajde, može ja.